Dobro jutro, gdje si? Hladno napolje, ha? Ajde, dođi. To sam učinio. Dođi. Ajde. I ovdje, ovdje. Vidi. Si gladna? Kaži dobro jutro. Nema ništa, gledaš. Čekaj. Vidi, vidi. Hoćeš da piješ? Dođi. Dođi. A? Ajde. Čekaj. Hoćemo napolje, Maco. Maco. Miško. Miško, Kriško. Ne čuje, gospođa. Joj. Ajde napolje. Maco. Ajde idemo napolje. Jo, leđe me boli. Ne mogu se sagnem. Ajde da ti stavimo ovo napolje. Cicko. Ja, ljudi, sve me živo boli. Poslije ću maci dati pravu hranu s konzerve. Da vidim, ovo cveće sam neko sadila i stavila sam ovdje, možda je toplije, pa kad proklija onda ću presađivati. Baš sam se i naspavala, ali sam sva zlomljena. Da popijemo prvo kaficu. Ćao, dragi moji, evo mene u gradu. Idem do Maksija i da vidim da li je moj lančić zlatan gotov, koji sam pre 10 dana ostavila, da vidim da li mi je popravio lančić i sratit ću možda malo u Maksi i uopšte ovako po radnjama. Treba mi par stvarčica. Napolju duva vetar, a ovako je toplo kad ne duva. Ovdje je sad malo manje, ali tamo kod mene kući baš je ono jak vetar. Ja sam malo danas
rano ustala, macu sam nahranila, popila sam kafu i sad idem da vidim šta ću da nađem, šta mi treba. Htjela sam u ovoj lokalnoj prodavnici našoj da idem, ali toliko mrzim tu prodavnicu. Uopšte kaotični su, sve mi strpa po nekim kesama, sve onako i paradajz i jagode, onda mi to ide na živce, koliko puta žure i uvek kažem pustite mene da ja spakujem, nećeš mi ti stavljati jagode i prašak za veš zajedno. Vidim, naroda ima, danas je i pijaca. Trebala sam i cveće da kupim, ali iskreno kažem, trebala bi otići u neki rasadnik, ali još je to sve skupo. Ne znam da li je sad skuplje, će biti posle još skuplje. Pojma ne. Gledali ste sinoć moj video. Ako treba da mi se javi Nataša Berun, da mi da podatke, da ih pošalje majicu, pošto vidim da nije komentarisala, verovatno nije ni videla, ali eto, rado bi joj to poslala. I one dve, tri majice sam uradila, još jednu imam da uradim i to je to. Ovde na centru je uvek puno. Nekako je življe kod nas, tamo svi mrkao da nema sveta. Ja sam se i obukla toplo, imam jaku jaknu, ali duva vetar, jednostavno. Duva vetar i znam da je sad kad idem u Sinsej, idem u Pepko kao i uvek, tamo ću sigurno nešto pronaći. Uvijek ću nešto naći. Idem prvo tamo da vidim šta ima i da se vratim do 1-2 sata. Sada je negdje oko 10. Idem odmah u shopping centar. Ovdje je naša električna neka nova prodavnica. Vidjeli ste da sam spremala špajz. Ja sam htjela da vidim nešto još. Šta oni imaju. Evo, konačno da uđem unutra. Jer ovdje ne duva vetar. Gdje bi prvo da idem? Idem odmah u Sinsej gore. Tamo što piše upola cene. Mislim da je to metro. Cipele. Mada sam ja gledala, ali nema ništa posebno. Ovdje uvijek ima sniženja. Ja uvijek nešto kupim. I onda vam i pokažem. E sad ovdje moram da smanjim zato što je muzika tako glasna. Pa evo, govorim na voice over. Moja kolica, malo razgledam da vidim prvo šta ima. Oni uvijek nešto novo stave i ja uvijek nešto i nađem. Ove pantalone su mi jako lepe, nekako mi se dopadaju ovi modeli sad malo širi dole kao zvonarice. To je kao nešto sve malo skuplje, novo, ali taj na početku prvo kad uđem unutra. A ja znam gdje stoje sniženja, pa ću poslije da vidim.
cene su, pa onako, znam da će to biti sniženo posle. Evo ovdje gledam neke dečije patike, sam vidjela, ali za, u mom broju. Mnogo mi se sviđaju, ali nema ih. Pogledat ću, ima jako lepih patikica za decu. Stvarno nisu skupe, pa ako vas interesuje, pogledajte. Ja sam vidjela jedne lepe, duboke, bele, u broju 38. Sam htjela da vidim i kakva je cena i da li ću ih pronaći. Ali vidimo ovdje nema baš nešto. Imaju neke dečije pidžamice po koliko, 600-700 dinara, 800. Za dečake i za devojčice, onako baš su lepe dvodelne. I ovako overali iz jedna. Nisu mi baš, evo ove. Ove sam gledala, sviđaju mi se što su ovako duboke. Patike su 1700 dinara. Ja sam sad na ovom odelenju gdje ima suđe. Ovo mi se sviđa, ovo je mali neki tanjirić sa postoljem za torte i za kolače. Ja imam jednu, ali ovo je baš lepa mala. Nije ni skupa. Vidite da imaju lepe staklene tanjire pod 350 dinara. Baš su mi lepi. Može i za ručak neki, a može i ovako za kolače. Ovo ne znam šta je. A da, staklena činica. To imam. Ovo isto imam. Ja volim te staklene posude za rernu. Pa nema ništa novo, iskreno. Ovi tanjiri stoje od prošle godine i ove činije zlatne, lepe, lepe su, ali su skupe još uvek. Kao što vidite, kao neka sniženja, ima lale po 699, a u Pepku su bile jeftinije. Malo kružim okolo. E, ovo nije loše za kupatilo ili neki tepih. Onako za ulazna vrata, baš je fino, onako 350 dinara, nije skupo. Ovo su neke lampice, a ovo vam je za serviranje, valjda tanjir se stavi na to, od šverploče neke, 350 dinara. Idemo dalje da vidimo. Ovo mi je isto jako lepo za nešto, neki sir ili nešto, pa stavite u frižideru. Mala je, ali interesantna. 450 dinara, ima i veća. Dosta ima ovih zlatnih kašika i nisam to nikad ni kupovala, ali ovdje ima dva set. Isto nekih 450-500 dinara. Gledam cene samo da vidim. Ovo je za suđe. Ja imam u srebrnoj boji, a ja, ovo je u zlatnoj, 1990. Mislim da je malo previše. Ima činica. Tako nekih začina, ove teglice za začine. I ovdje ima neke posude da se hermetički zatvori ako ostane neki ostatak od jela. Nije loše, ali malo je, jako 600 dinara košta. Ima i neke forme za kolače od silikona, to sam već gledala.
E, ovdje sam nešto vidjela od plastike, ja mislim da se ovo okreće i ovo mi se dopalo, 650 dinara i mislim da ću uzeti dva dobre za šminku. Evo, pozdrav dragi moji, malo sam bila u Sinse i vidjeli ste, probala sam jaknu, odlična je. Idem sada po lančić, nazvala sam, kažu da je gotov i vidjet ću kako je završio. Inače, evo, vetar duva, ja sam skupila kosu i nazvaću frizera da vidim za ove za nadogradnju, da li ima jedan ovdje frizer, nešto sam čitala na internetu pa da pitam da li možda mi makne ove extensions i koliko košta nova nadogradnja. Nisam ništa kupila, kupila sam neke majice, bila u Pepko, ništa nema, uzela jaknu i još neke stvari, pokazat ću vam. Sad ću da vam snimim da vidite ovdje šta ima. Ovdje se radi, vidi se, čuje se pušilica, izvinjavam se. Ja sam uvijek na ovom mjestu, na centru i idem sad do zlatara i idem da vidim sveće neko. I evo, dragi moji, vratila se iz grada, lančić je gotov. Dala sam, ako vas interesuje, 2000 za popravku, drugi put ga popravljam. Ovaj lančić sam kupila još odavno, pokidao se, a sad je urađen. Jako je lep, kratak. I evo, ove tri ružice, one su visile ovako, jedna, dve, tri. Pošto se kidao baš na to mesto, ja sam dala da mi sastavi sve tri ovako i jeste on kratak, ali je jako lep, kao što vidite. Eto, nije me ni zvao, rekao je da će me zvati kad bude gotov, međutim nisu me zvali. I eto, to sam platila 2000, šta da radim, morala sam da ga popravim. Bila sam još u našoj lokalnoj prodavnici, ovdje uz put, i sad ću vam pokažem šta sam uzela, ništa posebno. Uzela sam piletinu, evo ovako, dva pakovanja. Poslije ću nešto da spremim, a ostatak što sam kupila u Sinse, bila sam i u second hand, bila sam i još negdje po nekim prodavnicama, to ću vam poslije, sutra, za sutrašnji video. Jogurt sam uzela. Uzela sam beli luk, granule, znači ovako, malo je krupniji nego onaj što je skroz sitan. Pakovanje vanil šećer,
8 puta 2. Pošto ništa nisam jela, uzela sam ovo sunce da nešto poslije jedem. 3 kruške sam uzela, vidjela sam da su lepe, ovako su predivne i nadam se da mi se neće pokvariti. Zatim sam uzela ren, ovako jedno malo pakovanje. Uzela sam mandarine, negdje oko 6-7 komada. Nisu loše ovako, lepo im rišu, što ja volim voće. Uzela sam ovaj miks. Ovo sam uzela u Lidlu, makadamija i šta je znam, i neki lešnici bademi. I to je to. Vidjeli ste da sam probala jaknu u Sinseju. Jako lepo izgleda, uopšte nije skupa. 1200 dinara, ali jedan jedini broj u toj boji. Bile su crne, vidjeli ste da sam probala, ali mala mi je veličina XS. A ova je XXL. I super mi je, nije uopšte onako nešto teško i debelo. Ja uopšte to ne volim. Dužina mi odgovara. Volim što nema nikakvog ravna, nego je onako skroz ravna. Sad ću vam pokazati i sutradan vam pokazujem ostatak, da ne bude ovaj video dug. Vidimo se. Evo je jaknica. Znači, toliko je lepa, ima ove dugmadi. Kažem, lepa je boja, lepa je unutra, a cena je prosto 1199 dinara. Mislim da je stvarno ovo nije skupo. A meni se dopala, tako da kao da je čekala mene i volim što ima ovu, kažem, kragnu, samo se zakopča. Ima, da vidim, ima džepove, ima, pogledajte, ona ima džepove i veže se ovdje u struku. I to mi se sviđa, nije teška, ja ne volim teške stvari, znači, ne bi kupila nikad nešto teško, lepo mi dužina mi stoji, super. Zakopčava se skroz do dole. I eto, našla sam je i uzela sam je, mada je crna lepa. Kratke jakne su isto u toj cijeni, ali sve su male. Nisam ništa više pronašla, osim nekih majčica. Ali to ću vam sutra pokazati. Eto, opet sam kupila nešto. Ja ovako imam, prošle zime sam kupila prsluk, znači bez rukava. Ne sviđa mi se, mnogo mi je to užasno. A ova je lepa, ima i džepove, ima sve, cena fenomenalna, veličina odgovara, to je po neki broj kao 44. Eto, šta da vam kažem, treba uvek otići da vidite da li ima nešto. I eto, to bi bilo za ovaj video. Eto, hvala vam što gledate ove moje klipove i što, naravno, mene raduje da snimam i ovako mi nekako interesantnije, bar znate šta se kod mene dešava. I danas sam eto malo skitala, juče sam radila, kasnije ću još da radim majice i tako. I proći će mi dan i to je to. Ja vas pozdravljam, idem sad u kuhinju da spremim sebi nešto za jelo. Pa ne znam, vidjet ću šta ću spremiti. Kupila sam ovu piletinu, a ne znam sad koliko je sati. 3 sata. Pa do 5 mogla bi to da završim. Idem i kafu da popijem u letnju kuhinju i onda sutra da gledate možda ostatak. Vidimo se. Ćao, pozdrav. Šaljem vam poljubac i neka se Nataša Perun javi da pošaljem majicu, ako može. E, tako, vidimo se, ćao!